Pozdrav svima! Kao što ste mogli vidjeti, spremio sam još jednu zamku. Zamka je na nagaz. Znači, dejstvuje tako što nagazom na ovaj osigurač dole aktivira se i ova dva zuba koje sam ja nazvao zuba od drveta. Znači, zabadaju se u životinju. Životinju ubijamo tako što probadamo je. Kao što sam rekao i u ranijim klipovima i uvijek ću to spomenuti, ovo se radi isključivo znači za obuku. Zabranjeno je loviti životinje, nemojte me pitati ni u komentarima nigdje, nemojte da li sam uhvatio nešto, ne lovim životinje. Ovo je bilo samo za prikaz, poslije toga ću da rasturim sve i to je to. Sad ću vam pokazati kako funkcioniše i objasniti vam par stvari. Kao prvo što možemo vidjeti, koristimo glavnu polugu, znači drvo jedno, to sad nije ni bitno kakvo je. Znači montiramo dva ili više šiljaka, pošto je ovo pokazno, ja nisam sad želeo ovdje da gubim mnogo vremena, želeo sam samo da vam pokažem suštinu. Znači žicom ili užetom fiksirate, znači što tanje da bude, jer je to jako bitno. E sad, kao što sam govorio, znači parakord. Ovog puta je odradio cijel posao. Znači namotate dvostruko, zavežete i vrvo ovo do granice zatezanja, bukvalno da bude, pogledajte ovo, skroz zatežete. Znači dole stavljate dužno drvo koje će držati celokupnu zamku i poslije toga ređete, to ću vam pokazati poslije kad probamo zamku. Poslije toga stavljamo male oblice i prekrivamo, maskiramo lišće, što je jako bitno. Znači ovu zamku montirate na stazama divljači. Ovo je zamka inače rađena za malu divljač, tipa zec, tako nešto, znači. E sad ću vam pokazati kako to funkcioniše. Evo recimo uzet ćemo ovo pa ćemo aktivirati. Kao što ste mogli vidjeti kako funkcioniše, neko će reći da ovo nije ništa, ali ne bi se baš složio sa tim i uvijek spomenu. Znači ovakve zamke možete uvećavati ili da ih umanjite u zavisnosti šta lovite. Kao što ste mogli vidjeti, evo pokazat ću vam još jednom snagu. Sasvim je dovoljno u manju životinju tipa zec da je pogodi jedan od ova dva u predelu vrata ili leđa i verujte mi da će je zaustaviti. I ostaće. To bi bilo to što se tiče ove zamke, vidimo se u narednom klipu. Pozdrav svima!